Dobroveče, ja sam Senka Vlatković-Odević, a vi gledate Marke Razgovor. Konačno smo saznali, izbori u Beogradu se ponavljaju. Sada čekamo odgovor na pitanje. A kada? E, na to pitanje ćemo dobiti odgovor kada bude izabran predsednik parlamenta. Kada će biti taj izbor? Ni to nije precizirano, kao što se čuva u tajnosti i moguće ime kandidata za inače jednu od najvažnijih funkcija, dakle predsednika parlamenta. Tajna je i mandatar ili mandatarka za sastav nove vlade. Dok se o svemu tome odlučuje iza zavese, jedno postaje jasno. Menja se politička slika Srbije nakon decenije usitnjavanja političke scene, sada po svemu sudeći svedočimo nekoj vrsti ukrupnjavanja. SPS najavljuje mogućnost da bi prvi put mogao na izbore u koaliciji sa strankom koja je jača u svakom smislu, od njih dakle sa SNS-om. Opozicija također najavljuje širi front. Da li su pred nama samo lokalni izbori ili ipak svedočimo mnogo dubljim političkim procesima? Sve o svemu, nakon vikenda za nama mnogo više znamo, ali koliko smo pametni, pokušat ćemo da odgonetnemo sa gostom Marke Razgovora, Bobanom Stojanovićem, politikologom, doktorom političkih nauka. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu. Dakle, tri meseca neizvesnosti, čekanje izveštaja međunarodnih posmatrača, od onih tvrdnje da su izbori čisti ko suza ili da su pokradeni, praktično bez jasnog odgovora na ta ključna pitanja, za samo dva dana odlučeno je ide se na nove beogradske izbore. Može li se situacija ovakva rešiti ako se na te izbore izađe, ali bez ikakve odgovornosti za ono što je prethodno urađeno, znači za decembarski izbor? Mislim da ne. Mislim da će ova tenzija, mnogi govore kriza, ali mislim da je kriza možda preteška reč, pre bih rekao tenzija, da će se nastaviti i u narednih meseci i po dana dok se ti izbori ne održe, a vrlo verovatno i nakon što se održe. I spominjali ste između ostalog datum kada bi ovi prvi lokalni, odnosno samo beogradski izbori, mogli da budu održani. Uopšte me ne čudi što se za taj datum bira, na primjer, 28. aprila, ali ne iz onog razloga koji mnogi vidim ovih dana, opozicioni lideri govore da su to praznici. Žao mi je što moram da ih razočaram, ali praznici su tek od srede, a ne od nedelje, ali... Pa dobro, ali najčešće je to spajanje vikenda, jel? To je postizborni period koji dolazi od... Praktično bi došao 29. aprila, brzo je 1. maj, brzo je nakon toga i Uskrs. To može uticati na, da kažem, neku novu postizbornu krizu koju možemo imati nakon novih vanrednih izbora za grad Beograd. Međutim, ono što je možda i još važnije, samo nekoliko meseci nakon toga nas očekuju redovni lokalni izbori u, na primjer, gradskim opštinama u Beogradu i u još oko, ja mislim, 70 i nešto opština i gradova u Srbiji. Tako da, ne verujem da će 28. bilo šta ozbiljnije da se reši. Tenzija će biti nastavljena. Nastavit će se vrlo verovatno i u tom međuperiodu od tih redovnih lokalnih izbora, a onda će se... A vi verujete da je taj 28. realan? Ja sam 99% siguran da će on biti. Da bi se to desilo, do 15. marta mora da se izabere predsednik Narodne skupštine. Dugo smo u stvari i razmišljali i pitali se da li eventualno predsedavajući može da raspiše izbore. Međutim, ne može, nema nikakvo ovlašćenje osim da rukovodi tom konstitutivnom sednicom. I Ustav u jednom delu kaže da predsednik raspisuje, a predsednik parlamenta se bira polovičnom većinom, dakle većina mora da ga izabere. Tako je, s tim što, hipotetički, ako nema predsednika Narodne skupštine, zamenjuju ga zamenici ili najstariji zamenik, ali nema ni njih. Svima njima je prestao mandat verifikacijom mandata na konstitutivnoj sednici, tako da predsedavajući ne može. I videli smo već najavu i obično kada vladajuća stranka najavljuje tako neke izbore, možete čak i da proverite, uglavnom preko večernjih novosti najavljuju te datume ili imena koje će biti izabrane i sada smo dobili tu neku najavu da će nastavak konstitutivne sednice biti 12. marta, što je jako, jako zanimljiv i specifičan datum. Vrlo verovatno da opozicija pokuša da se ućutka, jer ipak znamo šta se obeležava 12. marta, da ne rade ono što su radili na prvoj sednici, da se u nekoj polutišini izabere predsednik Narodne skupštine, njegovi zamenici i odbori i sve po redu, i da se praktično time stavi tačka na zasedanje Narodne skupštine dok ne prođu ovi beogradski izbori, jer je to dobar poligon, dobra govornica za prosto period kampanje za lokalne izbore i mislim da će i vlast pokušati to da se seče opozicije. Vi u stvari hoćete da očekujete da Srbija neće imati vladu
do nekog, dok se ti izbori ne završi. Moguće da će biti još ta jedna sednica na kojoj će biti izabrana vlada. Ne znam sad koji su tačno rokovi, odnosno 3 meseca je rok da se izabere. Čak bi moglo da se desi i da se ne izabere vlada, da se ne da eto ta jedna sednica nekoliko sati na RTS-u, dva opoziciji prilika da u toj kampanji za beogradske izbore govori. Tako da, biće nam, neki će reći, zanimljivo. Ja bih rekao, biće nam otužno opet gledati nešto što se može nazvati koje kakvim izrazima, ali samo se izborima ne može nazvati zbog niza razloga. I kada ste me pitali da li ovo može da prođe bez odgovornosti, plašim se da će proći bez ikakve odgovornosti i da ćemo onda samo postavljati pitanja koji u stvari odgovorni, da li će ikada se pronaći odgovorni za izbore koji će se vrlo verovatno organizovati 28. aprila, a nakon toga i redovni krajem juna ili jula. Ajde da se zadržimo na tom datum. Kome zaista odgovara taj datum? Dakle, to je datum, da se mi ne lažemo. Dakle, to je vikend pred 1. maj. Vrlo često ljudi spoje, iskoriste da ta dva dana u nedelji uzmu slobodne dane i da iskoriste da negde odu za prvomajske praznike. Zašto bi se ponovo pravila ta vrsta matematike? Vidite, hipotetički izbori mogu da se održe i na Uskrs 5. maja. Ja mislim da je to mnogo gori datum nego 28. Mogu da se održe, znači, 21. ili 28. aprila i mogu još tri nedelje. To je najraniji rok. Još tri nedelje u maju i ja čak mislim da u rokove ulazi i 2. jun kao potencijalni datum. Ima, ja bih rekao, dve važne stvari. Jedna je, ajmo brzinski da rešimo ove izbore. Jer meni deluje makar da opozicija, iako je računala da će biti ponovljenih izbora, mislim da se nije pripremala u ova 2 meseca, jer sad sve ide iz početka, sad idu potpisi iz početka, ide lista, idu izborne aktivnosti, odnosno kampanjske aktivnosti. Nekako mi deluje da, kao da su iz vedra neba da su pali izbori i da pokušaju to što kraće da bude. I ima, naravno, po meni najvažnija stvar, to je 3. maj i 5. maj, odnosno godišnjice velikih masakara od prošle godine u Ribnikaru i u Duboni. I za vlast definitivno, na primjer, mnogo, mnogo više odgovara 28. april nego, na primjer, 10. maj ili 17. maj, koji su već datumi subote ili nedelje, mada kod nas je praksa da se izbori održavaju nedeljom. Može da bude kasnije, ali, kažem, iz njihove perspektive, a oni su ti koji odlučuju kada će biti izbori, ja mislim čak da im je možda 28. idealan datum. Posebno sad što svi pričaju da eto opozicioni birači tobože idu negde na vikend, ja zaista molim sve da to ne koriste kao bilo kakav argument, jer to nije. Jer to zaista nije argument. Vi treba da ubedite ljude da izađu na izbore i da ih motiviše da glasaju za vas, a ne da se pravdate time da vam je taj datum neprihvatljiv jer neko želi na odmor. To zaista zvuči izuzetno neozbiljno. Koji manevarski prostor u stvari ima ta opozicija o kojoj sad govorite? Danas je predsjednik stranke Slobode i pravde Dragan Đilas rekao da postoji mogućnost da koalicija Srbije protiv nasilja ne izađe na izbore ukoliko se ne promene izborni uslovi. To bi onda značilo bojkot. S druge strane, čuli smo već izjave da nema bojkota, ali da se na ovakve izbore neće ići. Koji je uopšte manevarski prostor? Ne znam. Ono što moram da kažem, izlazak na lokalne izbore, odnosno izbor izaći ili bojkotovati i u kom formatu izaći na izbore, rekao bih da je mnogo lakši za dogovor kada su u pitanju samo lokalni izbori i to iz jedne vrlo proste stvari, a to je novac. Dobijate vi nekakva sredstva za redovan rad odbora na nivou grada Beograda, ali svi oni problemi koje govorite kao da li izaći ili bojkotovati izbore i ko je sve u koaliciji, koliko mandata i slično, ta priča se uglavnom zasniva argumentacija na novcu i o tome šta će se raditi bez novca ili ko će koliko novca dobiti. Ovdje taj problem nema. Sad, sa druge strane, imali smo bojkot 2020. godine. Ja sam prvi neko ko je verovao da se na taj način može nešto uraditi i na neki način popraviti izborni uslovi za neke naredne izbore, upaliti alarm međunarodne javnosti i međunarodnih aktera, pa smo videli da osim neizlaska na izbore, tadašnja opozicija ili tadašnji lideri opozicije nisu bili spremni i verovatno ni građani nisu bili spremni za nešto aktivnije od toga da kažete mi ne izlazimo na izbore i ne izađete na izbore. Mislim da oko toga neće biti saglasja među političkim akterima.
Kad kažem neće biti saglasni među političkim akterima, mislim i na Srbiju protiv nasilja i na koaliciju NADA i na sve pojedinačno stranke u okviru Srbije protiv nasilja, ali i sve druge one političke stranke koje su, na primjer, ostale ispod cenzusa, a čiji angažman ili položaj na narednim izborima može biti jako velike važnosti po sam ishod, odnosno konačne rezultate i raspodelu mandata u Skupštini grada. Ali dobro, opozicija sada tvrdi, nakon što su i odlučeno o tome da se održe novi izbori, da je to prva pobeda. Da li na taj način to vide i građani? Odnosno, da li ona energija koja je postojala pa se iz nedelju u nedelju izlazila na ulice, da li ona i sada postoje? Tu su dve ključne stvari. Prvo je, ajte da probamo da budemo iskreni zašto idemo na nove izbore. Jer to je, po meni, ključno i najvažnije pitanje, da bi uopšte mogao da tumačim i razgovaram šta će se eventualno dešavati u kampanji ili nakon narednih izbora. Ja sam prvi prošle nedelje govorio da SNS negde nas nije ubedio da ima većinu. Oni su pričali o 56, 57 ili 58 odbornika, ali to nisu ni na koji način pokazali, dok se, na primjer, sinoć na jednoj propagandnoj televiziji nije dotični Aleksandar Jerković pojavio, a znamo da tamo baš ne možete da se pojavite osim ako ste u nekakvom dilu ili ste makar saradnik na neki način Srpske napredne stranke. I čak mi se čini mi se da je Aleksandar Jerković, nosilac izborne liste Mi, rekao da će izaći na ove izbore u tom širokom pokretu za narod i državu Aleksandra Vučića, što mi negde ipak govori da je SNS imao 56 mandata i da je mogao da formira vlast. Ako je mogao da formira vlast, da li su SNS imali Nestorovića koji kaže... Vidite, ne. To što je Aleksandar Vučić pokušao da spinuje i sada da prebaci priču kako je on najveći legalista i legitimista, iako je jako ružno zvuči reč, ali nemam bolju, da je on najveći legitimista u ovoj zemlji, kod mene to ne može da prođe. Znači, on da je hteo da bi, na primjer, novi izbori bili veliki rizik po Srpsku naprednu stranku, verujte mi, napravio bi, skupio bi tih 56 i bez Nestorovića i tvrdio bi da je to najlegitimnija stvar koja hoćete može da se desi. Hoćete da kažete da je manji rizik izlazak, da su procenili da je manji rizik izlazak na izbore nego... Ali od čega rizik? Ne mislim, znači, da, jako je važno da SNS nije radio istraživanja prethodna dva meseca i 20-ak dana i da mu ta istraživanja nisu pokazala da će na ovim izborima u aprilu ili maju proći bolje nego što su prošli 17. decembra, verujte mi, tih izbora ne bi bilo. E sad, tu su igre malih brojeva. Jedan mandat gore, jedan mandat dole, znači nije razlika kao što je, na primjer, na parlamentarnim izborima. Naravno da uvek može da se desi potencijalno da neko pogreši u proceni i da se na tim izborima eventualno oklizne. Ali moj stav je da nisu procenili da će na izborima bolje da prođu, napravili bi oni sa Jerkovićem i njegovom saradnicom većinu od 56 i ne bi uopšte pravili problem da li je to delimični ili potpuni legitimitet. Mislite da nema Mislim da je to jako, jako važna stvar. I dolazim sad na drugu tačku, jer sam rekao da imaju dve važne stvari. Druga je koliko će opozicija nakon svega ovoga moći da motiviše birače. I kad govorim koliko će moći da motiviše birače, ja mislim da je to jako važno kako i u kom formatu će opozicija nastupiti na izborima i da li potencijalno postoji prostor ili postoji volja nekih novih eventualno političkih subjekata koji bi mogli da se pojave sa mnogo većim šansama da motivišu ljude nego opozicija koja nije baš imala motivišuću kampanju u prethodna dva ili tri meseca. Tako da to će po meni biti ključni faktor. Ko bi bile te koji motiviš? Evo, na primjer, sinoć je otvorena tema da li je, na primjer, kreni promeni dobro došao na izbor ili čak i u koaliciju sa određenim akterima. Ja mislim da ako bi se odlučili da idu na izbore, da bi oni potencijalno mogli da motivišu jedan deo birača, za razliku od onih koji u ovom trenutku jako teško možete da motivišete birače da izađu ponovo na izbore sa pričom da su izbori pokradeni, a sada treba da ih motivišete da izađu na još jedne izbore koji će verovatno, odnosno sigurno, opet biti pokradeni. To je jako teška priča i zato kažem da bi eventualno nastup nekog novog bez tog balasta
praktično demotivacije u prethodnih nekoliko meseci koji bi eventualno mogao da izvuče neke razočarane birače. Vi tu uopšte ne prepoznajete nigde uticaj eventualno ovih međunarodnih posmatrača, odnosno na raspisivanje izbora i ovog Odirovog izveštaja? Ja mislim da je opozicija, da ne bude da je previše kritikujem, od ona tri puta koja su imali nakon izbora, jedino nešto uradila na polju međunarodnih aktera. I zaista ona rezolucija u Evropskom parlamentu je izuzetno oštra. I ja im čestitam, znači opozicija je uspela da izboksuje rezoluciju kakvu je želela. Međutim, izveštaj ODIHR-a, mislim, meni je bilo jako zanimljivo pratim reakcije na izveštaj ODIHR-a. Tu smo u stvari videli dve Srbije. Za jedne je to dokaz da apsolutno nije bilo krađe, za druge je dokaz da je apsolutno bilo krađe. I zaista tamo je popisano sve ono što je problematično u tom izbornom procesu. Međutim, nažalost, one preporuke koje smo dobili nisu takve da se vlast nešto previše potresla zbog njih. Ja sam siguran da Aleksandar Vučić, kada je rekao Ani Brnabić što pre radite na uvažavanju i realizaciji određenih, on je rekao, svih preporuka, da će vlada i SNS zaista da se potrude da nešto isprave. Ali nešto tu je isprave. Ono što se tiče, tu je jedna od preporuka, ona koja se tiče baze, osnovnog dokumenta izbora, a to je revizija biračkog spiska. SNS će prvo da se uhvati, to ste mogli da primetite kod predsednika Republike, za poboljšanje pristupačnosti i glasanju osoba sa invaliditetom. Yes. Ja sam siguran da će deo čak i kampanje Srpske napredne stranke da bude unapređenje položaja žena i veći broj žena za učešće u procesu donošenja odluka i u političkom odlučivanju. A one najvažnije stvari, po mene su dve su najvažnije stvari. Jedno je pitanje medija, a drugo je pitanje pritisaka na birače i sve ono što spada pod to. Da se to apsolutno ništa neće promeniti i sama činjenica da je Aleksandar Vučić ušao u kampanju pre formalne kampanje, znači pre nego što su formalno izbori raspisani, da je održao stranački skup koji je prenošen na 20 televizija, što je zakonom zabranjeno da se prenosi van izborne kampanje, potpuni pokazatelj kako će ti izbori izgledati i da to suštinski neće biti promena. Što se tiče biračkog spiska, ja sam siguran da će vlast narednih 45, odnosno 60 dana koji će realno trajati period do raspisivanja i nakon toga formalni deo izborne kampanje ponavljati, pa evo vam na sajtu Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave otvoren birački spisak. E sad, što mi ne možemo da vidimo kada su učinjeni ti unosi, kada su prepravljani, ko ih je činio i koliko ima ljudi na određenim mestima, to je druga stvar, ali, znate, vlast neće želeti, niti želi, njima ne pada na pamet da oni, na primjer, mene ubeđuju da je sve čisto. Niti opozicioni birača. Znači, vlasti, apsolutno ih ne zanima šta će misliti, na primjer, prosečan birač Srbije protiv nasilja. Njima je isključivo važno da slučajno neko od onih, ne znam sad koliko je bilo glasova u Beogradu, mada imamo ovde nekim papirima, oko 400.000 glasova koje je glasalo za SNS i SPS zajedno, da oni slučajno ne posumnjaju da je zaista bilo nekakve krađe i slično, a to završavaju time što na televizijama sa nacionalnom frekvencijom apsolutno nigde nećete doći u priliku da govorite o tome da možda birački spisak nije ažuran, o tome, na primjer, kakva je situacija u medijima i kolika je zastupljenost jedne ili druge strane, ili o tome, na primjer, da čujete ispovesti određenih ljudi koji su maltretirani da skupe 30 kapilarnih glasova, inače će ostati bez posla i tako dalje i tako dalje. Tako da, možda Vučić, mada ja ne znam šta se desilo danas u 14 časova, valjda je bila zakazana neka radna grupa vladina. Pa da, trebalo je da radna grupa da se održi. Nisam ispratio da li je bila neka vest nakon toga, ali oni će pokušati ODIHR, odnosno Kancelariji za ljudska prava i demokratske institucije, da pokažu da nešto rade do tih beogradskih izbora. Ali ambasade najozbiljnijih zemalja, evropskih zemalja i Amerike su ih iz Beograda pozvale da u stvari potraže pomoć i da postigne se osetan napredak pre prolećnih izbora. Dakle, da li će to biti, da li je to neka najava moguće međunarodne istrage koja se tako neće zvati? Voleo bih, ali nisam neki optimista. Da, ambasade Kvinte, zemalja Kvinte ili kako god ih zvali, su pozvali već za prolećne izbore, možda baš iz razloga da se makar nešto malo promeni, da dođe do nekakvog poboljšanja, možda baš iz razloga da bi se smanjile tenzije u krajnjoj liniji, možda i da opozicija pristane
na delimične ustupke, da izađe na izbore, da na njima izgubi, ali da ih prihvati. I to se može gledati i ka jednoj i ka drugoj strani pritisci koji će uslediti u nekom narednom periodu, jer Evropi definitivno ne odgovara tenzična Srbija. Koliko god ta tenzija bile male ili velike, njima treba ono što im je trebalo svih ovih godina, to je jedna vrsta stabilnosti gde niko neće dovoditi u pitanje legitimitet odluka koje Aleksandar Vučić donese u vezi sa Kosovom. To je sve što njih zanima. Ali čini se da je situacija sad nekako usijanija čak i nego pred decembarske izbore, bar kad slušamo poruke. Dakle, onaj govor o kome ste malo prepričali, predsjednik je vrlo ljutito i glasno poručio članovima svoje stranke da bez njega ne mogu ništa. I s druge strane, rekao je da će morati da menja i ljude i da tu neće biti milosti. Dakle, nekako se činilo da se obraća svojim biračima na jedan nešto drugačiji način. Nisam siguran da je drugačiji. Voleo je on da ponižava svoje saradnike. Setite se samo nesrećnog Drobnjaka i šta je sve preživeo. Da, ali ovo su bili skupovi, ovo je skup podrške praktično. Jeste, ali skup podrške koji se prenosi na desetinama televizije. I znate kako, prosječan birač SNS-a vidi mane ljudi u SNS-u niže od Aleksandra Vučića. I vidi i zna kako izgledaju i šta rade lokalni šerifi. Šta radi predsednik opštine, ne znam, Zemun, šta radi predsednik opštine Žagubica ili gradonačelnik Novog Sada ili gradonačelnik ili predsednik opštine Sombor i tako dalje. Vide korupciju, vide kako se ljudi bogate i slično, ali u Aleksandra Vučića gledaju kao u Boga i on sad njima šalje poruku da će on disciplinovati te lokalne ljude za koje i on vidi šta rade, ali, i sad se vraćam na ono veliko ali, on pokušava da tu kampanju opet svede na sebe i ono što je jako važno na nacionalne teme. Ja sam, na primjer, neko ko se raduje predstojećim, ajde kažem, i beogradskim i lokalnim izborima u smislu što će to biti izbori praktično prvi posle 2004. godine da nemaju sa sobom nacionalne izbore. Međutim, mi prvo što smo videli i od Vučića, i od Šapića, i od Ane Brnabić, to je potpuna nacionalizacija beogradskih izbora i naravno onda je Aleksandar Vučić rekao naravno da ću da vam dam ime i da sa mojim imenom idete u kampanju, da moje ime bude nosilac, odnosno ja da budem nosilac liste u smislu da stoji biračima kada zaokružuju, jer i oni bolje plivaju u temama pokušavajući naravno da predstave da su oni najveće patriote u ovoj zemlji, nego da se bavimo lokalnim temama i tu ne mislim samo na Beograd, mislim i na sve ove opštine i gradove širom Srbije. Oni ne žele da se priča to o lokalnom moćniku koji je nekada bio goj bos, a sada ima 3 vile, 8 automobila itd. Već da pričamo o pokretu za narod i državu, o tome kako je Aleksandar Vučić najveći zaštitnik Kosova i da se u potpunosti marginalizuju lokalne teme, čak i ako nema nacionalnih izbora. Ali, brže se čini nego ikada se javno reaguje na određeno iznošenje mišljenja. Znači, onoga ko kritikuje vlast, opozicija nekako jako brzo prigrli, a vlast ga prosto odstrani, odnosno definiše ga kao opozicionara. Vrlo interesantna situacija tokom vikenda je bila sa ovim pevačem narodne muzike Topalkom. Znači, i opozicijona javnost na mrežama ga je nekako prigrlila. Sad, da li je to taj nedostatak političke kulture, obrazovanosti, svesti o tome da neko prosto ima slobodu govora i može da kaže, ne mora pripada nikom? Dobro, ja za prihvatanje Topalka, prvi sam ja imao par komentara, tvitova i uglavnom su svi bili humoristični. Mislim, zaista je bilo zanimljivo i realno smešno ono kako je on opisao. Kako je on reagovao na to što je Vučić po 6 milijarditi put priča istu stvar, a njemu mu nisu dozvolili da otpeva nekoliko pesama. Zašto je Vučić sad reagovao na to, ja zaista pojma nemam. Mislim, to je tema. 2 dana se ljudi zabavljaju na društvenim mrežama i to bi svakako samo isparilo, ali očigodno je Aleksandar Vučić ostavio potrebu da, mislim, nije on direktno napadao pevača. Je li to neka vrsta mobilizacije
u stvari? Sigurno da da. Sigurno da, jer on je tu vezao, pazite sad, znači pevača koji je bio izrevoltiran time što je prekinut njegov nastup na RTS-u, uvezao je ove međunarodne aktere, odnosno evroposlanike i poslanike u Nemačkoj, ako se ne varam, neko njih je poslanik u Bundestagu, i uvezao je potencijalnog kandidata za gradonačelnika Dejana Bodirogu. To je neko ime koje je isplivalo od nekud. Jedan deo opozicije je rekao da nikad nije razmišljao o njemu. Sad, možda neki drugi opozicionari jesu razmišljali o Dejanu Bodirogu, ja zaista ne vidim potrebu. Kako o tim razmišljanjima bilo ko zna, ako je bilo samo razmišljanje? Verujte to, mislim, meni je uvek fascinantan bio onaj jedan primer kada je Vojin, ako se ne varam, komentarisao tekst koji je, ako se ne varam, Dragan Šutanovac poslao Nedeljniku pre nego što je on objavljen. Tako da zna se... Ali da ne ulazimo sad u te teorije, neobično je zaista, na početku emisije sam rekla da kao da se dešava jedno ukrupnjavanje, kao da se, baš kao da su nacionalni izbori. Dakle, prosto, a oko lokalnih izbora SPS je najavio mogućnost da bi mogli da idu na istoj listi sa SNS-om. I to bi zaista bilo prvi put od njihovog, od kad postoji ta stranka, da idu sa nekim koji je jači i brojčano i u smislu podrške na izbore. Jeste, bacio sam pogled ovde na rezultate beogradskih izbora. SPS je završio sa 4,75. To nije tako sigurno preko cenzusa. Sa druge strane, da su bili na beogradskim izborima zajedno, na primjer, sa Srpskom naprednom strankom, na istoj listi, znači na decembarskim izborima, vrlo verovatno bi i sa tim istim brojem glasova uspeli da prebace brojku od 56. Tako da, to je jedan taktički potez gde, kao što su uvukli radikale za izbore 23. Sada je pokušaj da se uvuče SPS i vrlo verovatno još neki... Ali šta to samom SPS-u može da donese? Njihov rejting je... SPS u ovom momentu, na primjer, nije potreban za republičku vladu. Potreban je za grad Beograda, ali ide se na nove izbore i oni moraju da pokušaju i da daju sve od sebe da na tim izborima pobede, a da ostanu u republičkoj vlasti. Ja čak mislim da i gradski odbor, pa i glavni odbor ili predsedništvo ili sam Ivica Dačić vrlo jasno poslao taj signal Aleksandru Vučiću: mi smo spremni da idemo na beogradske izbore, samo da ne bi uopšte bilo upitno da li će Ivica Dačić biti u republičkoj vladi. Kažem, da su i parlamentarni izbori, mislim da bi ta odluka bila teže doneta, ali s obzirom da su samo beogradski izbori... A koliko je to opasnost po SPS? Kratkoročno jeste, ali iako smo mladi smo i vi i ja... Hvala. Ali više puta je narod u ovoj zemlji otpisivao SPS, pa su se vraćali... 2012. bili odlučujući tas na vlast, odnosno 2008. prvi put, pa 2012. drugi put. Ne bi ih ja u potpunosti otpisao, čak i sa tom koalicijom. Siguran sam da će oni izgubiti. Neće, ja sam duboko ubeđen da prosečan birač, a čak i prosečan član, a dodaću i prosečan funkcioner SPS-a, izuzetno ne voli Srpsku naprednu stranku i njihove kadrove. Mislim da... Ali da postoji opasnost utapanja stranke, odnosno... Sigurno da postoji. Dobar teo tih birača može da se odluje vamo ili tamo, ali ulog beogradski izbori i da ta lista koju bude njeno predvodiće Aleksandar Šapić, a zvaće se po Aleksandru Vučiću, ona ima za cilj da osvoji 56 mandata na tim izborima u aprilu. I to je to. Za tu potrebu SPS će ući. Nakon toga to može da se odvoji, da se razdvoji, da pokuša da zaštiti svoj identitet, ali prosto došli su u takvu situaciju, a to moraju da urede. Najkraće moguće, imamo jako, odnosno manje od minuta, opozicija u jedinstvenom frontu ili razdvoje? Ja ću samo reći da je na prethodnim beogradskim izborima procenat bačenih glasova, znači to su oni glasovi koji su nevažeći ili ispod cenzusa, bio 10,16%. To je gotovo 100.000 glasova koji nisu dobili svoj mandat. Na izborima pre toga taj procenat je bio nešto manji od 8%, a vlast se lomi za jedan ili dva mandata. Znači, ovo su brojke koje postiču opoziciju da se grupiše. Ja sam uvek bio za to da jedna izborna lista može da pobedi Srpsku naprednu stranku. Naravno, na političkim subjektima je da se dogovore o tome, ali vraćam se na onu priču, ako se pojavi neko nov,
ko može da motiviše ljude samostalnim izlaskom za one koji nemaju veze sa onim starim političarima, onda bi to mogao da bude pravac da se... Samo je jako važno da što manje broj izbornih listi izađe na izbore koji su oko cenzusa ili rizikuju da njihovi glasovi budu bačeni. Hvala vam puno. Bio je još jedan marker, razgovor, pogled na ove izbore koji su za nama. Dakle, 4 meseca od izbora privremeno postaje pravilo, a izbori najčešće reč. Najvažnije vesti čitajte na insider.net i samo nas gledajte.